Mesto gde bi se u sportovima nadmetale sve generacije, ali i gde bi mogli da treniraju, rekreiraju se i druže, sa meštanem Iokusa bio je san. Zahvaljujući politici grada Šapca da građani mogu da odlučuju o tome gde žele da utroše novac od poreza na imovinu, sakupljen u njihovoj mesnoj zajednici, san meštana Iokusa danas je u završnoj fazi. Mnogo je značajno za nas i sve moje drugare ovde u selu. Do sada nismo imali tu privilegiju, tu čast. Išli smo u druga sela, igrali smo fudbal i ostale sportove. Značajno je mnogo, puno. Nažalost, malo dece imamo, ali s ovim terenom dobit ćemo mnogo i decu iz susednih sela koji će se družiti, igrati i nadam se naše selo da će videti da se trudimo, borimo za naše selo i da će se i oni potruditi da bude što više dece u našem selu. Ni u Iokusu, meštani u prvi mah nisu poverovali u priču da će se njihov novac od poreza na imovinu vratiti u njihovu mesnu zajednicu, da će moći glasanjem da odluče šta žele da se radi u njihovom selu, a najmanje u to da će izglasani projekti biti urađeni. Gradska uprava grada Šapca i u ovoj mesnoj zajednici dokazala je da joj je važno šta građani misle i žele i da nije trebalo da meštani sumnjaju u realizaciju. Iskreno, u samom početku bio je oziv onako, ali su ljudi glasali misleći da to neće biti odrađeno, to neće biti urađeno. Kad su videli da se to razvija i da se to radi, onda su ljudi počeli da se priključuju. Što se tiče sela Iokusa, mi imamo dobru saradnju sa gradom, imamo dobru saradnju sa gradonačelnikom. Imamo dva na dinar povraćaj poreza na imovinu. To ja mislim da nema nigde u Srbiji, nego kod nas u Šapcu. Na direktnom odlučivanju 8. decembra meštani Iokusa moći će da izaberu da li sredstva od poreza na imovinu, oko 400.000 dinara, žele da ulože u izgradnju kapele na seoskom groblju ili u renoviranje sale na fudbalskom terenu. Jako interesantna priča u Iokusu. Evo, prvo, od meštana smo ovde čuli kakve su reakcije na realizaciju ovog projekta koji je izglasan prošle godine i zaista mnogo očigledno znači ljudima i mladima, posebno ovoj dečici koja idu u školu. I uopšte jako je bitno negde da se prepoznaju potrebe i interesi te mlađe populacije koja zaista želi da ostane na selu. U tom smislu, koliko smo sad obavešteni, Savet mesne zajednice je predložio dva predloga, pri čemu će znači definitivno ljudi Iokusa odlučiti šta im je od toga u ovom trenutku bitnije i interesantnije, da li uređivanje kapele na seoskom groblju ili renoviranje sale na fudbalskom terenu. Tako da će biti jako interesantna priča ovde u Iokusu ove godine, gde će ljudi 8. decembra kao i ostatak našeg grada moći da se izjasni o tome šta im je najvažnije. Jedini uslov za učestvovanje na direktnom odlučivanju je upisivanje u poseban birački spisak, a to se može učiniti u najbližoj mesnoj kancelariji, gradskoj upravi ili elektronskim zakazivanjem da službenici dođu na kućnu adresu.